i mislim da je svima potpuno jasno da je neophodno stranim investitorima pružiti pravnu sigurnost. To je ono što vladajuća većina može da im obezbedi, što mora da im obezbedi i što onda oslobađa sredstva koja mi sada, zato što ne postoji pravna sigurnost, moramo da im dajemo na ime podsticaja, subvencija, da bismo uopšte imali investicije. Na član 6. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Orlić. Da li neko želi reč? Kolega Orlić, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, pitanja ulaska u zemlju i boravka u njoj, naravno, uvek treba posmatrati u kontekstu otvorenosti Srbije. Ta otvorenost koja danas, naravno, postoji, može se prepoznati u našim odnosima sa svim kolokvijalno velikim igračima na planetarnom nivou. I kada posmatramo odnose sa zemljama Evropske unije, možemo samo da konstatujemo da sa tim zemljama mi danas sarađujemo bolje nego ikada, a naravno to ima veze i sa uspešnim evropskim integracijama Srbije. Sa zemljama sa kojima ostvarujemo približno 70% svoje robne razmene, mi iz godine u godinu ostvarujemo sve bolju pokrivenost uvoza i izvoza. Bilo je danas reči na temu subvencija i, kako smo čuli, neke teorije o nepostojanju pravne sigurnosti tamo gde postoje subvencije. Drago mi je što imam vašu pažnju, dame i gospodo, dakle, ne bi bilo loše primetiti da upravo, recimo, u tim evropskim zemljama te subvencije takođe postoje. Neobično je da onda neko izvlači zaključak, pretpostavljam da ne izvlači, da tamo nema pravne sigurnosti. Jel tako? To bi trebalo da bude logička veza. Neobično, bar u toliko što dolazi od onih koji su se nedavno izjasnili da su izvršili drastičnu promenu u svom političkom stavu i sada, kako sami kažu, nisu protiv Evropske unije. Dalje, kada govorimo o odnosima sa velikima, to se vidi u odnosima sa Ruskom federacijom, sa kojom takođe izvanredno sarađujemo. Naprimer, kroz programe nabavke novog naoružanja, vojne opreme, pa i programe koji se tiču sporazuma kakav mi usvojamo na ovoj sednici, a koje na sva usta kritikuju takozvani građanisti, drugosrbijanci, ali i njihovi koalicioni partneri koji su kritikovali i pitanje subvencija. I saradnja sa Sjedinjenim državama sa kojima imamo direktnu avionsku liniju, a nismo imali nekada, i saradnja sa Narodnom republikom Kinom sa kojom smo mnoge dobre stvari ostvarili zajednički, spasili Železaru, a očekujemo da ćemo naći dobro rešenje i za RTB Bor. To je danas realno, zahvaljujući politici Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, i sa tim nemaju baš ništa oni koji su kritikovali naše mere subvencija, a i sve ostalo. Hvala lepo. Zahvaljujem. Zahvaljujući i ostalim govornicima, dobila sam samo priliku da radi građana Srbije naglasim da Dveri ama baš ništa nemaju protiv Evropske unije ili bilo koje države članice. Naprotiv, Srbija treba da sarađuje sa Evropskom unijom i da gradi bilateralne odnose sa svim državama Evrope, ali na ravnopravnim osnovama. Ono protiv čega jesmo, jesu ucene iz Brisela i briselska besmislena ucena koja glasi potpisivanje obavezujućeg sveobuhvatnog sporazuma i uslova svih uslova izdaje Kosova i Metohije. Na član 7. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Orlić. Da li neko želi reč? Izvolite, dr. Orlić. Hvala, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, potreba da se zakon poštuje, naravno, kojem se upravo i bavi ovaj član 7 predloga zakona, kao i ukupno posmatrano, vladavina prava zaista jesu važni preduslovi za svaki razvoj. Činjenica da se Srbija danas razvija daleko, daleko bolje nego vreme kada je njom žarilo i palilo žuto preduzeće i tad osmanlijska ekipa, ako se posmatra kroz kontekst ove veze između vladavine prava i razvoja, onda predstavlja svojevrsnu potvrdu da, dakle, danas i poštovanje zakona i pitanje vladavine prava stoje u Republici Srbiji drastično bolje nego onda. Između ostalog, to se može posmatrati i kroz rezultate borbe protiv korupcije. Podsećam da je Angela Merkel nedavno, prilikom susreta sa predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem, rekla, citiram, da je impresionirana rezultatima koje Srbija postiže u borbi protiv korupcije. I verujem da ćemo tu izjavu pozdraviti svi
čak i oni koji su nam evo baš danas obnarodovali da su promenili svoju politiku i da sada nemaju ništa protiv Evropske unije, pretpostavljam samim tim i oni smatraju stav i mišljenje gospođe Merkel za važno. Kažu nemaju ništa protiv Evropske unije, što je za pohvalu, ali tvrde da imaju neki tvrd principijelan stav po pitanju odnosa prema Kosovu i Metohiji, što bi takođe bilo za pohvalu da nije čudno, da ne kažem više nego sporno. Više nego sporno bude onda, dame i gospodo, kada se taj neko poistoveti sa stavovima Radulovićevog pokreta po pitanju Kosova i Metohije. Pa kaže, mi imamo identičan stav, baš kao i oni, po pitanju Kosova i Metohije. To konkretno, dame i gospodo, znači da, na primer, deli Radulovićev stav, da članstvo Kosova u UNESCO nas ne bi trebalo da pogađa. Onaj ko se poistoveti sa tim stavovima, on i ovu tvrdnju smatra za svoj lični stav. Što bi značilo, da sumiramo, dame i gospodo, da verovatno i ne zna koji su mu stavovi. Hvala.